U Vrbovskom domu zdravlja Veljko Vlahović, kao i u svim drugim ustanovama primarne zdravstvene zaštite u Srbiji, sprovodi se vakcinacija protiv gripa. Više stotina naših sugrađana već je iskoristilo priliku da primi vakcinu i time zaštiti svoj imunitet. Vakcinisane osobe ne štite od zaraznih bolesti samo sebe, već indirektno i nevakcinisane osobe, jer stvaraju kolektivni imunitet, kažu epidemiolozi. Vakcina protiv gripe nam je stigla početkom oktobra, kao što je bilo i po dogovoru. Odmah smo distribuirali po svim opštinama preduzetim ambulantama. Stiglo je 1740 doza, posle smo tražili još 100 doza i imamo sutra potrebu za još 100 doza koje smo dobili zeleno svetlo od instituta da trebujemo. Pacijenti koji su za indikaciju za dobijanje vakcine protiv gripe, je ostalo je sve isto kao i do sad, znači hronični bolesnici svih od 6 meseci pa do bilo kojeg uzrasta. Akcenat na ljude starije od 65 godina sa hroničnim bolestima. Želimo da još jednom podvučemo da je stvarno najvažnije ako se neka bolest može sprečiti, pogotovo vakcinom, znači da je to nešto što je neprocenjivo i da apelujemo na ljude da se vakcinišu. Tokom sezone kada su virusi i bakterije najaktivniji, stručnjaci prate razvoj epidemiološke situacije, posebno rasprostranjenost akutnih respiratornih oboljenja, na osnovu tih analiza i izrađuju vakcine protiv gripa. Što se tiče virusa u ovom periodu godine, nama sada haraju ti respiratorni virus, imamo malo i povećan broj respiratornih infekcija, što je normalno za ovo doba godine. To je neki uvod u eventualnu epidemiju gripe koja bi mogla da usledi tamo negde posle nove godine, najčešće se dešavalo između januara i marta. Mi evidentiramo to, naše kolege lekari iz opšte prakse i sa pedijatrije evidentiraju broj tih obolelih od akutnih respiratornih bolesti, od obolenja sličnih gripu, mi to evidentiramo, pratimo i na osnovu toga šaljemo izveštaj Institutu za javno zdravlje, našem centru za prevenciju i kontrolu bolesti i onda oni prate, daju nam neke sugestije i tako da je ove godine je vakcina malo drugačija, to sam zaboravila reći, četvorovalentna je, prošle godine i taj B virus isto pravio probleme, jako brzo se obolevalo od upale pluća, tako da je bio jako intenzivan virus i onda su ga i stavili su ove godine, znači i protiv toga, tako da to se pravi na osnovu bolesti, odnosno respiratornih infekcija, odnosno virusa gripe koji hara na južnoj hemisferi u prvoj polovini godine, napravi se vakcina, znači za nas i onda se napravi tender, vakcina se uveze, tako da je stvarno odlična vakcina četvorovalentna koja štiti protiv svih tih sojeva koji su harali, koje očekujemo da mogu da nam izazovu gripu u ovoj godini. Doktorku Nikolić pitali smo i mogu li da se vakcinišu osobe koje su nedavno imale virusna oboljenja. Kontraindikacija za vakcinaciju je kao i za malu decu, tako i za odrasle, znači akutna neka prehlada, bolest, znači temperatura veća od 38 stepeni, znači tada se ne daje vakcina. Kada to sve prođe, ukoliko osoba nije alergična na neku od komponenti vakcine, vakcina se preporučuje i kada bi eventualno i počela epidemija gripe. Znači za vakcinaciju nikad nije kasno, tako da ko želi da se vakciniša, spada u ovu grupu da je potrebno da se vakciniša, slobodno dođe kod svog izabranog lekara, mi ćemo opet praviti spiskove, pa ako bude potreba, sada radimo po spiskovima, jer su već pojedinačni slučajevi, jer traje već, kao što sam rekla, 3 nedelje vakcinacija i 95% ljudi koji su bili zainteresovani je već i vakcinisano. Vakcinacija nije samo mera sprečavanja oboljenja, nego je i mera sprečavanja komplikacija u slučaju oboljenja. Zahvaljujući imunizaciji koju pružaju vakcine, mnoge zarazne bolesti su iskorenjene ili svedene na retku pojavu.